Nije, evo da još dan, ajde posto. No nije još dan pre danas. Baci mi, kako nije dan, nego šta je? Jutro. Gdje je jutro, no gdje se sad sila? Što ćeš? Pa čekaj, sad sam pošto. Gdje što liču? Želim zovem Kaću, ne mora uvijek se spava za nje. Zauzeto. Idi zove Kaću. Zauzeto. Ne znam, mislim da je Zorana to. Pa neću ja da znam. Šalim se. Znam pa da neću. Pa ne mislim glupo mi da budu. Kaži, došao prok. Ešte. Da kažem, diži se, došao prok. Papić, ne brini, izlazim za 48 minuta. Ajde, ja znam da je došao prok. Kaća, proka došao. Suje, znaš. Evo kafa je kuvana, sad ću da je znači. Otvarat ću imam mati. Brzo, brzo, Kaća. Ubit će me, evo. Zelenu, pa koju imamo drugu? Znaš da sam sanjala kafu, čovječ? Ma te. Verujem ti, vala. Majke mi sam sanjala. Kako mešam ovako. Što, Natalija papuče? Ili je Jelena? Moje, moje. Tvoje? Imali smo iste. Natalija je imala roze. Jelena je njene ove dala na pijaci. Da, da, da. Sad ćemo da vidimo da ćemo da te rumati. Sanja imala ovakve. Tina imala. To su one mirišljave? A sad miriši dalje? A moje nisu, Natalije nisu mirišljave. Slične su, znaš, nisu iste. Isti oblik, sve samo što ja ovdje imam jedno srce, a ona lupa mi ima dva. Ubiće me kada se... Ovo kad vidim muka mi je. Šta? Ove ljuske. A ne znam kako se to napravio? Pa kamerac je ovdje ovo dno, ovo da se odlepljuje. Da je to možda kad Tanja veša prašak. Pogledaj. Da, bude čisto kad se sipa. Da. Ovo dno se odvalio nešto, ne znam. Je ti ostalo malo tufera ili nečeg? Čega? Tufera ili ništa. Znači, nemam iz batom. Kako li skretiš mi u majke? Vlažem, ali ja sam i onom tečnošću za... A ja ne, ne mogu skretiti. Gijel, za skrivanje šmi. Umiješ se stiti. Mene ođe u maki, ja? Ajde, misli ga, ajde. Da, evo. Sad ću da stigne. Evo, stavio ti kafu. Da me pozdravio. Evo ti kafić. A što ti lažeš to, Iko? Što lažeš? Pa da ustaneš, kako bi te digla inače? Pa ja bih ustala i ovako. Ajde, evo kafić se te čeka, misli ga. Da si bezobrazna. Sad, znaš kako se osjećam tupavo. Može da se vratimo. Pa ne bi nikad ustala da sam ti rekla bilo šta drugo. Ustala bi samo za pola sata. E pa ja hoću sad ustaneš, a ne za pola sata. Gde je kafa? Evo, vidi. Kafica vruća, prokica ti poslao. Me pozdravio. Pozdravio. Šta kažeš? Kaže, dobro, dosta se naspavala, neko šta ne. Moja micika mala da se družim. Još ono, ja da se uspivo, krevet. Dobro, imam finu narav. Ja rekao, sad će mi kaže, mrš. Ma jo. Kad je moja drugadica Sneška, ovaj školska drugadica. Šta kažeš, ugasili se šporet? Kad smo išli u gimnaziju, znači... Ugasili se šporet? Živi tamo. Živi tamo, ali nas nesmo školska drugadica. Kad smo išli u gimnaziju, ona probudi njenu mlađu sestru, znaš, cecu. Išli za važnje. Da, da, gotovo.
probudi je, znaš, u pet ujutru. I kaže, ceco, za kada si ćeš u školu? Ajde, brzo, znaš, ona mučenica. Pa to je Jelena uradila isto sestru. Ona mučenica, znaš, svojom. Isto je radila, pričala je. Pa kad je budela u mlađu sestru Jelena, da se prema za školu, a ono, šest ujutru. Eto je isto. Da, kreten, da, Bojanu. Ma da. Micika, pa evo kafice za tebe, Lušća. Jaco, kada si tamo bila poslednji put? 2005. Bili samo više puta? Dva puta. Rodio si sestri, čina ona maže crvene nokte? 2003. 2005. Na pet godina si išla? Na pet godina. Umoči i tu skrakiju i da je delizni. A nema dva meseca. Ali došla sam na farmu. Kuda? Ovaj snijeg, šta je sa snijegom, majko? Sice me meni ustala. Koliko budeš tamo? Mesec dana? Koliko? Dva meseca? Pa bre, budem. Prvi put sam, čini mi se, mjesec i pol dana bila. Drugi put sam mjesec dana jedva se sastavila. Bude mi dosadno, razumeš? Što? Pa, što? Znaš, negdje su nekoj vrsti izolacije tamo, znaš. Imam njih, oni... Na Tahitiju. Znaš, sve se negdje i, znaš... Sunčaš i kupaš i azurno more i fenomenalno, razumeš? I one boje i sve se lepo provedeš, a negdje ti dođe, znaš, kraj. Da. Znaš, nemaš ni osim njih ili onih nekih Francuza što su onda, znaš. Meni je to dosadno, ne. Nekih tako ljudi. Ma da oni imaju restorane svoje tamo i, znaš, ono, lepo imaju kućnu pomoćnicu po ceo dan i bazen ispred kuće. Mislim, i sve to, znaš, bude. Tamo život nije skupan tako, tamo je... Papren. Na Havajima je jeftino, a tamo je Evropa. Tamo je skup. Nenormalno skup. Znači, nenormalno. Koliko šta pričaju na vladu? To je neverovatno. Ja sam pisala neke reportaže, znači, u Tahitiju, znači, pošto sam toliko dugo i bila i, znaš, znam. Recimo, ja hoću da kupim prijateljima vanilu u Šipkama, znaš. To je njihov neki. Da. 20 maraka je pošla tad, pošto 2000 godine je bilo šmarka. To sećam. 20 maraka kesice vanila. To što je kod njih raste, čovječe. Znači, nenormalne su im cene. A ovo da kupiš nešto, pazi, kod njih je najbliža zemlja, im je Novi Zeland, recimo 4000 km vodom, pa Australija. Mislim, koliko je daleko od svega, znaš. I onda sve im stiže od negde i sve je skupo, da izbog toga nemam pojma. Uglavnom, znaš... A kako je tamo onda? Kako je standard? Pa oni imaju solidan standard. To su oni Tahićani, Tahićani na domoroci, njih ima dosta. I Francuzi, oni su do skoro bili francuska kolonija, znaš. Francuza ima kog hoćeš, znači. I standard im je dobar. I klima im je taka da ne moraju ni da stavljaju ni vrata, ni prozore na kuću. Mislim, bukvalno mogu da spavaju bez. Imaju da uberu plodove, da upecaju ribu. Mislim, ne mogu nikad da umru s batnje, razumiš? Tako da su oni uvaljeni. Nenormalno. Piju na treznice, Tahićani. Šta piju? Birkice moje, bujkice moje. Aman, ok. Piju pivo najviše. Pivo piju nenormalne količinama, znači Coca-Cola. To je, debeli su svi kao slonovi. Možda nisu na ovoj temperaturi, evo do 20 godina. Jasmina, može jedno pitanje? Može. I ti si mene probudila da bi mi okretala leđa, majke ti. Pa vidiš da pričam sad nešto. Pa znaš koliko mi briga? Jesi me probudila? Sedi ovdje da ti pričam. Pa neću, ovdje mi lepo. Lepo sedi. Pa čuj priča, njima meni okrenula leđa, probudila me. Pa čuješ, ne mogu sad na pola rečenice, jebemo mače. Pa može. I dosta ti ta priča. I dosta ti ta priča. Nije dosadno uopšte. Je vam dosadno? Naravno ne. Drogiraju se. Evo te, koji flash. Svi imaju neku lokalnu drogu, baka Lulu se zove. Znači, odvaljuju se od droge, od pića, subotom i nedeljom padaju nesvest. Žene prebijaju, mislim, najstrašnije. Ne, pa prebijaju, gdje u kojoj te prebijaju? A one sve mučkaju čini, znaš, idu vračare se prave, sve bacaju, znaš, ono katastrofa. Gdje to, u Indoneziji, ne? Na Tahitiju. A na Tahitiju? A pa super, znači, aha, pa idemo bane na Tahitiju. Kako mi je ta droga, bakalo? Idem tamo. A ne znaš koja je bolja od boja? Nisu mi dali da probam. Ja htjela si ga, šta? Pa što bi se probala? A ne znaš koja je bolja od boja, ja? Sve lepe, a oni... Znaš šta? Znaš kako izgledaju Tahićanke? Kao naše cigenke. Male, male niske, tako da gledaju. Znači, stvarno mi nisu lepe. A ono pre ispozicije? Ništa, veruj mi, do 20 godina, evo ovako, dok su kao Katarina i Jovana, lepe su. Od 25 godina su sve debele. Odmah su ugoje, to nije normalno, znaš.
Znači, ne, ali su doterani, namirisani, nema veze što da ga ne boli kuva, znaš. Tip top su. Ne možeš da osjetiš da, no, da neka nije okupana, da ne miriš lepo. Jesu obrazovani? Ma jo, bre. Ma poludivlji, oni su poludivljaci. Mi nećemo juriti te babi preko 25. Mici, kad sedi s ove strane, da mi ne bi bilo. Ajde, ajde. Ušte, zezam se, bre, majke mi zezam se potiče. Ako ne ide, ovo možda bijemo. Mnogo su zanimljivi, razumeš? Mnogo su neobični. Potpuno drugi svet od nas. Znači, Tahićani, recimo, ako Snežana u restoranu radila jedna Tahićanka i samo nije došla više na posao. I Snežka kaže, ja je sretnem u gradu i kažem, pa dobro, što nisi došla da uzmeš platu bar. A ona kaže, ba jok, trebalo vam je da kupimo neki radio, znaš, ona se zaposlila na kratko, znaš, nešto je trebalo da kupa i boli uvo, znaš. Imaju ono filozofiju, to naše ciganje od danas do sutra, i boli ih uvo. Ali zato svaki dan dve gospođe Tahićanke u kafići, ha, ha, ha. Znaš kako žive, potpuno, mislim... A kakav je, koji glavni grad? Papete. Papete? Papete. To je, vidi, to su Tahiti, to je veliko ostrovo, Papete. To im je administrativni centar, sve ono. Međutim, ekskluzivnije od toga, to im je sve, znaš, ono, sudovi, banke, ne znam šta. Ovaj, ali su ostrava, ona zanimljivija, blizu, to je sve kao arhipelag ostrava. Bora Bora, Morea, Moratea, ne znam kako se, Rajatea. Bora Bora. I ono, znači, išla sam nedelju dana na predstavljanje između tih tahićanskih ostrava. To je neki brod gde ja mislim da košta Bruno, ovaj Snežkin muž, je advokat to je što drži brod, znaš. I ona se to kao častila, je 5000 evra košta to predstavljanje nedelju dana. Nešto ne daj Bože koliko skupa. I cela posada broda, ja sam to pričala zbog kada je Boki došla, cela posada broda su bili travestiti. Ej, pazi, to padneš u nesvijest. Samo je kapetan broda bio neki stupno na lupu škarac. I videla sam 50 Bokija, no? Maki bi je. Pa i da sam 50 Bokija. Gdje je vidi sa trasa, pa nadaj stitima. Maki, ja sam to ludilo živo, znaš. A grad kao grad, kako ono, soliteri se ili... Jo, kakvi soliteri se, zgradi se onako fina i sa bazenčićem ispred, mislim. Mislim, centar grada je to? Ne, ma, centar grada je vrlo mali. To je malo nekako, ne znam kako ti kažeš. Tako. I moraš školima ili ideš, iako je to, kako ti kažeš, sve su to lepo kuće, znaš. Neki deca budu travestiti kada je to lepo. Imam kuće i pored okeana, ali uglavnom su, znaš, malo dalje. Tu aerodrom, znaš, ono. I sad išli smo ja i Snežana sa njenom decom na Bora Bora, recimo, dva, tri dana. Da, ono ludilo. Tamo je ludilo, znaš kakav luksuz, u životu nisam bila luksuznije hotel, ono, znaš. Mislim sam čekali su nas pokloni na ovej krevetima, na svakom ćošku šampanju, mislim... Da, ludilo. Ludilo, stvarno. Ja kad sletiš na Bora Bora, sam pola, let traje 10 minuta. Da. I sad sletiš... Ja odem u Beguk. I pisa je toliko, učuti, uska da ti ne vidiš uopšte kao da ulećeš u more, znaš. Kao mislim, ošto se ne vidi, znači, ne možeš da veruješ, znači, kako nemaš... Ti odeš na zgradu i to ti je... Ali je raj na zemlji. I to ti je Bora Bora, a? Oni tamo imaju kao vikendicu, nešto, na obali okeana. Je li tako? Ove, i tu idu, još budemo tako. Jez, Boga mi, tako je se. Tamo ima bio neke tiki biloš teatr, tahićanski teatr, s onim igračima, ko baklje mi štigli, liče mi na njih. To je zbog toga si rekao nisam. Pa, dobro je to. Ne, isti onako, znaš, kao nagledovani, igraju ludilo sa neke vatre pale, skaču, zgodni su svi, znaš, ono, nevjerojatno. Mislim, stvarno su ono, znaš, i ja sam slikala s njima, znaš, bilo mi ta knjiga za knjigu Srbi kao ljubavnici, sa Tahićanima, kao. Joj, je. Čistio si, dobro. Jel tako je, Kreme? Ti kad hoćeš ideš na Tahiti, ti ideš na zgradu. Bruno bi pričao da ima mnogo silovanja, zankinja, da je to tamna brojka. Dokona gospodina, a? Prijavljuju smo turizma. Neka katastrofa, ne daj Bože da divljaci, brat. Užas. Jebemo, majte. Mislim, mogu da budu simpatični sve, ali su negdje divlji. I lepi su Tahiti. Znači su muškarci čak. Nekako, ne znam. Žene su kao naše, evo. Da gledala sam neke reportaže, da gledala za Bora Bora.
Tamo se ovo ljudi ide na medeni mjesec, ono kao u vodi kolikica. Kuće se u vodi, e kao ne su jenice u vodi, na sve vode. I providan u vodi, gledaš ribice do more. Ja sam ovaj iz Bora Bore. Oni se ožive, Bruno je stežan, mislim, oni su ludaci. Čim negde zastanemo s ovim brodom, oni odmah ronila s kopom, ja kažem, ide kod crnci, znaš, ništa ne propuštili, znaš. I one ribe, one raže velike, znaš, onako se providi se, mislim, fenomenalno sad. Ali, brate, a skupo je, znači imaš i Nike, bilo koje firme, Evropa puta pet. Znači, ne isplati se, kupiš ništa. Znači, šta žena je na ulicu, ti kupim ovo. Mislim, ja tamo ne trošim, kao i ovdje, znači, ne mogu da potrošim nigdje. Imaju svoj restoran, ne daju mi nikad, znači. Znači, bukvalo ne mogu. Ajde ti kupim nešto, ajde molim te i Bruno na ulicu da ti kupim. Kaže, mama, ljudi, pa neću, znaš, to je, mislim, meni ne znači ništa pet puta je skuplje nego u Evropi. Evo ti, pali. Znaš, sad će da mi shvati nešto. Pali. To mi je mogu da drugarit. I ja da te čujem. I onda se udala, on je bio direktor Francuskog kulturnog centra, znaš, u Beogradu, diplomata, znaš, i odselili su se tamo da žive. A ja i žugari na more. Gludovak. Tako se gupo. Bože, kako se gupo. A ja i žugari na more. Sad ćemo da nesimo leba ponovo. Ima. Ima, otvori vrata. Ajde, pozovite sve za stolo. Ovamo, svi za ostalo. Za ostalo? Svi za ostalo. Koga, kako što još jedu, a? Pa ne znam, ajde skupite sve, molim vas. Limeni, vidi da li ima nekog u sobu. Jel ima tamo Vesna? Vesna, dođi. Ne, pomerni. Drebi me. Ajde. Dobro. Ajde, stigla, jel? Čekaj, koji za stol? Jaco! Mora, bre, stigo je naređenje. Pozovite odmah za sve stol. Vesna, hajde da ste odmah. Sjedni samo da kažem i ode nastavi tamo gdje se stavi. Evo ti gaje vire, jebo. Ali da vidim. Nema veze, je bilo koji. No, neće da Bog, Bog. Stanite za stol. Još što se raduje, ko dete, majke. Stanite za stol. Pa znala sam da će biti. Hoćemo i na sto staviti. Da, ne, stanite za sto svi. Da smo svi tu. 2, 4, 6, 8, 10. Vesna! Jasmina, ovaj bre, izvini. Vesna! Evo. Neću da je stavimo. Evo, Vesna! Evo! Pa jebemo mater, dođi pa posle idi. Evo neki čošak. Sedam. Ja mislim da bi tu trebali da stavljamo. Da, pored kamina, ali ja pošto menjamo kamina. Kako se... Ne, nego kad se raširi neće moći da stane tu. Pazi, neki čošak, a? Dođi samo da odredimo, idemo svi. Izvinite što sam morao da sakupim. Dobili smo poklon od zadruge. Jelku, koju treba da okitimo. Ona je dugačka. I ovaj... Tu je... Ne, dobro, izvinite, izvinite. Ne, samo se treba da vam pokažem ovako. Da, da, ujmo moja boja. Okitit ćemo je svi zajedno onako, to jest... Zorana se smeo najviše, tako da ono će... A gdje će da stoji? Ja bih staviti tamo gdje nam je bila muzika. Onaj čošak uz, znači uz zid, onako i ormarić u samom uglu. Da, možda se otvara ormarić. Tako je zbog ovih naših vanzemaljaca. Čekaj, na zemlji dole, je? Na zemlji će biti, da, ima ovaj postolje. Evo ga tu. Tako ćemo da... Eto, da okitimo. Jovana, Zorana... Možemo svi sad da krenemo odmah da je okitimo. Možemo prvo da sredimo sobu pa onda da kitimo ja. Ne, neka je Kine, Zorana i Zorana. Izvini, jesam te pitao nešto? Da li sam te pitao nešto? Dobro, nemoj tako što sad odmah... Daj čoče, daj da završimo. Što me pitate, sad čekajte da kažem. Ne, one su sad trenutno slobodnije. Ja pravim tamo ona mesi, hleb ona čisti.
Dobro. Daj ovo na brzinu, da odradimo posle. A to će na brzinu. Dajte da okitimo Jelku ko ljudi, da je postavimo, lako ćemo je pomeriti ako treba nešto se očisti i tako tako. Pa dobro, onda kitimo. Jel okej? Okej. Ajmo da kitimo. Zorana, hvatajte, uzimajte. Samo pazite, budite pažljivi s ovim... Ovo mora se izjeći. Da, naravno. To mora se izjeći. Kuglicama, da nešto, ako pukne, teško... Daj nož. Ajde, dajte nož. Daj nož, Liće. Evo imaš to u fioc, Liće. Raširimo što više. Zašto bi u stvari mogli ovdje da okitimo kada proje? Ne, bolje tamo da bude odmah stacionirano, ja? Je znate postoje da napravite? A za, znamo, ja imam isto kako vodeš ovdje između ovdje. Ja vas ubodeš. Da. Ne tako, Marija. A ovo je? Ne. To je nastavak. Nastavak, aha, dugačka je. Stvarno visoka. Pa ja sam rekao da je dugačka, visoka je, tako da... Tako, tako. Isto imam. Evo, Marija će to stavio. Nadam se da moja tamo reći. Imamo ove... Zajbancije i tako da će to brzinski da je okiti. Na šta bi možda mogli? Uzmem da obrišem taj deo ispod nje. Da. Da, ovo je onaj glavni na kraju. Vidi ga. Karolina, ako tebe tamo ona skrpa. Da. Preporučujem. Jingle bell, jingle all the way. E, sad bi trebali... Što je lepo? Sparkling. Stavi, ne, aj spusti, stavi ovaj gornji deo. Ne, ne, prvo se raširi. Gora se raširi. Svi su na ivici malo i... Magije. Znaš što je to razi? Znam, znam, imam bi jako veštačku. Da, dole šire, gore... Lakše da su bode gledali. Ostani za poklon. Pa da, svi treba, da. Ostani za poklon, za poklon. Dobro, evo, ja sam gleda nešto. Dođe si pomalo nešto pružiti. Ajde, širite ove donje. Širite ove donje, ove grande. Najvratnije svi treba da učestvuju, da je tako da gleda. Bolje da se ovaj, ono, viš, zato što je iz veštačke otpada. Bolje da se posle čisti. Pa da. Nije, ali niste odvezali, ima unutra još. Vidiš, ima i da se doda. Vidiš? Ide sprat. Jer vam treba još noževa? Ne. Šta, nima dao prazno? Ne, da, prazno. Ne, da ide malo ovako, veš. Po tim uglom stavite. A znaš što onda toliko praznina? Čekaj, zato što ćemo širiti ove veš. Zato što boli me moja praznina. Da širit ćemo ove. Nije onako gusto, ali je lepo. Pa da, ima ove male, upravo je li ovo i Marijan. Vidite ove male. Pa to. Li Marijan. Male. To ne glumac Li Marijan. Li Marijan. Li Marijan. Jedan voz za dve bitange. Jeste. I ribicu. Jedan voz za dve bitange, jeste. I ribicu. I ribicu. Tri palme za dve bitange i jelku. Da ćemo da napravimo. Jelka, jelka. Jedno skiplica. Vidimo, je alien. Ne, sviđam se da je alien. Uopšte jelka nije tako. Ali vidi, izviš što nešto. Jelka nije tako. E, bar je dobio malu jelku. Ovo je komo kreta. Da on je poslovnu jelku dobio za njega. Molim. Ne mogu sad iz jelku sređati. Srežem jelku. Dobro. A da, možda je zato i ta praznina da bi popunile ovi krajevi, grančice. Vidite koliko ima ovdje gore. Zato moramo dole da pomeramo i ove velike. A jevi ga. Moja malo juka se ovdje recimo ovdje kukas. Viš koliko ima gore ovih grančica? E tu, bravo. Bude dole gola, a gore bude... Tu, jer ona ide tu. Ukrasit će da popu. Ali zbog tih, znaš šta, ti tanjiri, ne, ti... Izvedi tanjiri. Tu moraš vade ti tanjiri da se notara ta više. Ovo, ovdje, izvediću. I onda se složi u ovamo... E. Skupajte, sve je na gore ovako. Na gore, pa nema veze. Na gore. Pa ja kažem, nećemo nešto... Hajde, probajte. Hajde, to ne brinje, ne brinje. Na gore isto ima puno. Da bude guši. Sada mi prvo sve ovo razvučemo, pa ćemo... Tako, onda je napraviti onako. Razumite? Tu kad napada snega, nije onda više. Hajde, malo da baci napada, pa ne snega. Možda ima ono... Vatic, sprej. Nevoja da pade snega. Te. Nevoja snega pade na nje. Daj. Navuci si tu. Tako je. Pa da. E, ali nisi lepo, brate, ovi skriveš onaj gore. Ima veze. A? Polovina. A to sad...
Ispravi tu, ne može. Zato što se ovo dođe, ovako se i tu se stavi vrlo ovako. Da, zato je polako. Dobro, ajde sad ja spusti dole. Odreži taj zeleni. Spusti dole, polako. Evo ga. Gde ćemo je? Ajmo vam u čošak gdje Zorana, samo treba da sloni. Samo sekund. Spusti odmah to dole, bravo, viš koliko je. Sad ćemo lepo da je namestimo. Da. Pomozi Zorana. Može Zorana. Evo, samo da. Imaš dole još njega. Slonim da posle da ne diramo oko njega. Vidio, gde si ekre? E, tu će biti sjedice koja će reći. Ekreme, mi smo tu cigare. Ekreme, evo donela sam ti cigare. Da dam razvoj pomoćnik. Nema tu mesta, nema tu mesta. Složit ćemo ovdje pa ću posle da poređam. To će posle da se poređam, mislim, bitno je samo da se stavi. Da, da, stavi samo ti tu, poćemo mi da nađemo mesto. Tako. Stavi tu. Stavi me, dođi vamo, vidi da li dono. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga! Ode da mraza! Ali da vidiš oči. Ode da mraza. Evo, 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 stavi je, ovde stavi, pa ćemo onda... Sledeći put. Odvojit će da bi mogli oko. Bato, stavi je tu na sredini. Da može da se okiti malo vamo od ormana. Da namestit ćete je posle samo spustiti. Neće se moj, to nije uzima. Opa, drži. E tako, e. E ovako, uzimajte svi. Evo, ja ću plave. Uzimajte po jednu, dve, stavite sami. Dođi, Vesna. Moraš da uzmeš jedan, da okačiš negde. Katarina, zovi Jasminu. Uzmite i okitite onako svi po jednu, dve, koliko hoćete. O, kiti. Da, Jasmina, dođi, molim te. Karolina, da staviš jedan ovaj. Uzmite po jednu, po četiri. Uzmite, uzmite i kitite. Ko je stavio, samo se pomerite da možete svi da... Jo, kako, vidi ti ovu boju, bato. Mešajte malo boju. Najlepšija. Odlično, evo. Polako. Jovana, hoćeš ti ovo drugi gde ide? Evo, stavljao. Ali nema onaj vrh, znaš. Pa nema, to je taj cover gistro možda. Jao što se radujem, ko dete, majke. Ajde ti još jednu, uzmi. Miliša stoje. E, možda ima vrh, gledaj lepo. Ekreme. Možda ima zvezdica. Uzmi još jednu. Uzmi, uzmi, uzmi. Jel ima zvezda za gore? Dao sam Jovani ono... Ne, ne, to je ovaj... Nego baš zvezda, znaš. Sad ćemo da vidimo. Ajde ti uzimi. Uzimi jedno, dve, tri. A, sad zvezda? Ali, mislim, srebrna, zvajma. A nema partizan za gore. Raširite da bude svuda onako. A zvezda ima samo na jelkama, a? Da, da, da. Pa nema vidim na vrhu, nema samo na jelkama. Jedna jedina ta što će ti uzalati. Jeli. Nije to. Bane, uzmi još koju. Ali sve znam. Jeli, Bane, zvezda na vrhu je samo na jelkama. Pri meni, uzmi još koju. Ajde ti, uzmi. Zvončići, zvončići, zvončići. Bato, uzmi još koju. Ima još. Nema veze, gužbe. Gužbe, ne bude prije. Ajde, kačite i to je to. Ja ću da ostane dve, tri za mene, barem na kraju. Si stavio, nisi? Nije, da ću na kraju da stavio. Naša boja. Ne, da mraze! Dekament. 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 Dekament, otpevaj, happy new year, ajde. Sreća nova godina, ajde. Otpevaj malo. Pevaj pesma Ekreme za novu godinu, Bane, uzmi Ekreme. Kad će tu vidi gde je Bane, vidi prazno, nema ništa. Ekreme, uzmi ti dve, tri. Kad će tu vidiš gde je? Napravi da bude ekstra. Deda mrazam stiže na deset. Aj, sreća godine. Ima kod Jovane nešto. Ima kod mene ovo. Ja ne znam šta je, to će nam... Pa nije tu sve. Pa nije. Ne, raširit će malo da ne bude. Da, da. Dole, vidi, dole nema ništa. Znaš kako? Ne, ne, raširit ćemo, nego znaš šta? Bolje da obuhvati ovu stvar u kojoj se vidi. A moja je, daj, daj, cela šumadija. Jelka krivo da je ovka. E, popunite gde treba. Hoćemo, hoćemo da ne bude. Jao što će biti mirišasta. Polako, polako, samo da ne puka. Opa, ništa vidiš. Tu smo, tu smo, tu smo. Ne igramo košarku ili da neki. Prski, prski, bela, sadam. Daj. Ne, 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 ne. Tamo gde je prazno, gde je prazno. Čepala, deca, naše gleda mraza. Ovo je pokuno. Šta još? Možda se rekao. Viti, možda možeš. Ti se okačio, dobro si. Moja i tvoja je pukla, oglagija s koja si me tukla. Tu ne, gde nema, gde nema njima. Napriš, on plivo stegneš postaš, ali paš da ne pukne. Dade, možda se više držite ove strane. Neću ti uzeti ove strane, gde će biti više. Evo ovde fali još tu jedna što je tu. Hoću da kaže, moraš malo da mi. Moraš malo da mi. Ja, što je mirišasto. Kači. E, ostaje meni te četiri, pet. Ajde, okači. Ja nisam kačio nigdje. Baš je limi. Baš je limi. Čekaj, ček, ovdje već ima ovakva jedna. To gore. Da. A kad viš da Deda Mraz, u koliko sad? Rekao je, dekan će doći, tako da budete spremni, bit će za neđenje. Ja ću biti Deda Mraz. Rekli su za dekana. Za gospodin će ja biti Deda Mraz. Marijan Mraz.
Neko mo, neko će se da neko će se jedan raz. Još što sam ja uzbuđena, majke. Đed Morozni. Vaše mene što mi rekli oni tvoji Rusi, a? Katarini kad je nešto na moj račun, ja to tako drago. E, znaš šta, mače? Vidi onda se. Ne, ve, ma. Kako to da? Ne, tako ćemo da. Da. Ne, to više malo. Da, skinite ti je, što pričaš. Da, te da spustimo dole da ti izvučeš i to pričaš tako, da? A ko je tvoj protivnik, majke? Eto ti, zato što pričaš gluposti. Pa nemoj drmati, ja kažem, nemoj drmati. Ne, to već bilo. Da skinem i ovo, a? Ne. I srećna nova True Eleven! True Eleven, bravo! A možda uguraš tu unutra nešto da vežeš pa da visi? Ja pokušam da popreći. True Eleven i 200. Nema više. Ajde vidimo to gore. Pa čekaj da se izakam. E, ali ovdje kao da nema iz... Ne, ne, tu dolaze zvonci. Neka, neka. Ovo dolaze tu, na vrh. Pa eto tu, tu neka dođe, nema veze, ovo neka ostane tu. A dobro, dobro, rekao da nema da na njega. Ajde, stavite u ćošak. Kako si rekao, Eki? Stavite i još. To je 211. Možemo zajedno. Čekaj, čekaj. 2011. Ne, da 200 si još. Čekaj. 200 si. Enti 11 je. Mora tamo kad zidu. Još je zbog fioka. Pa ne može. Može. Pa mora zbog fioka. Pa ne može. Tu leve. Tu je 211. Ozne reći. Tu leve. Ne leve. Tu o te, tu o leve. Šta je tebe ne pisni račune? Ne pisni račune. Tu o leve. Ja sam rekao. Samo da znam. Može. Ozne reći te. Ne, ne, ne. Dventi leve. Kakvi tvoji leve? Ne može pa. Ti ne znaš engleski bok je. Ne pismi ništa. A ti vičeš sad 20. Godine i nešto. 20 i 11. Tako se kaže. Tu o leven jebi mi sve. Tu o ten je bilo do sada. Ajmo, ajmo, gotovo je. Tu o ten je bilo. Sad tu o leven. Da da se finiš. Pa je. Ajde, sretna, ajde. Pa ide. Tu o i leven. E tu o i leven. Pa može i tako. Tako, tako. Ja, super. Može? A šta je kad nema čokolada i nema ništa? Polako. Čekaj malo bre, tek ljudi dođu donosi. Da se tek kako Deda Mraz donosi džak. Pa vidi da se tek pusti radu. Daj reci tamo za cigare, da reci mogu. Pa ja ti malo pre Deda Mraz. Kad budemo imali pribor. Jovana, aj probaj sad samo ka ovome. Da se okrenu tamo. Tako je, bravo. Šta ću te miliša? A dobro, nekaj da. Pa to je moj neki izraz. Čekaj, čekaj, čekaj. Neka bude tako. Slatko, ne znam ja. E, to. To, cepaj, mešaj, malo mešaj. I bit će žuraj, tamo za žuraj ima da bude. Deda Mraze, Deda Mraze. Šta će biti? Pozdravimo, jedan za jedan aplauz. Prsti, prsti, Deda Mraza. Evo Deda Mraza. Uhvatila, deca Deda Mraza. Autobus. A? Vrh. A jedim autobusom, da, da, pogrešila se. Pozdravimo, jedim autobus. Super nam je, Jelka. Još da imamo ovakice, da malo ono kao, znaš, stavimo ko sneg, ali dobiš sad da ne zanove. Ti piči hleb, kako... Baš je lepo. Mislim, nije što je naša. Kad već da se upadnu neki, znaš, ono kao, jupi, vanini si na alkohol. Jao, baš je smiriša se. Da, mi zapalimo cigaru. Nekako ja sam navikao da me dočekam. Vanini si na alkohol.